ovde imaju kao fob i podesili su mitraljezi svuda okolo, brate. I onaj za i protiv tenkovsko ono sranje jedno. Tu negde otprilike. Tu, a to. A. Ajde ovako, gledaj, daj se približimo sada, brate, dođi kozice ovde, brate. Ajde, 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 ajde. Javljuju armore, brate, iznad ovoga, West Alkadira. Okej. Okay. Už tebi. Šta je to što smrkio? Što smrkio, Soni, šta je to? Ček, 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 ček. Približavaju se ovde isto, počeli da idu i peške. Hoće da pređu reku. Dva lika vidim. Aha, okej. Okay. Imaju vozila, samo pešadija. Samo pešadija, ali imaju ono za protiv tenka, tako da pazite. Nisu, nisu. Tu su i dalje ble, imaju ovi mitraljezi i sandbags. Skinuo sam jednog pošto je pucao na mene. Vidite li? Ovi ga iz rokaše, brate, bro. Puca na mene. Izgleda su mi otkrili da, da odakle sam ih ono rokao. Aha, isti lik došao da me traži što sam ga ubio, jao, jedem li ga usta. Da, da, to je taj bunker za koji sam vam pričao. Tu su se bili na gurali, brate,
možda 2-3 čoveka što sam ja video, jednog sam ubio koji je pucao na mene. Ne znam da li možda razvalite to nekako. Ej, ajmo kao pošaljem i odavde. Ta fob. Ovaj fob bolje da ga osposobim upravo. Evo ga, opet pucio na mene odavde. Opet pucio na mene odavde. Uletite tamo bre, sa ti tenkovi, zgazite sve živo. Pokušam da sjevem ove zebanci ovde. Šta bi? Ima raketni bacač lik tu. To što sam vam ovo... Ja sam rekao pešte bre. Sjebu vaš tank, mi smo završili. Četvr, dva tikita. Samo se spanjite odatak. Ja, sad ću sad jedan iza da krenem da uzim ovaj loživ. Mrtav je vešta gađa, sakrim da sač ubio sam ga. Rušim mitraljez ovde, pokušavaju da dođu da mu ubiju ovi što sam ih pobio, opet sam ih ubio.